Situacija u svim lokalnim samoupravama u okrugu je pod kontrolom, kaže načelnica okruga i komandant okružnog štaba za vanredne situacije Dragana Tončić. Neposredno pred početak sednice kroz medije je došlo saopštenje načelnika uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice i civilnu zaštitu gospodina Nikolića, gde kaže da je na teritoriji Republike Srbije za sada situacija pod kontrolom i da nema bojazni niti za stanovništvo, niti za objekte. Konkretno situacija na terenu u našem Pirotskom upravnom okrugu za sve četiri lokalne samouprave je pod kontrolom. Imamo samo izveštaj lokalne samouprave iz Bele Palanke da je nivo reke u blagom porastu, međutim bezbednost stanovništva i objekata je sigurno u ovom trenutku. Na sednici štaba govorilo se i o preventivnim merama. Preventivne mere i pripremu za operativni plan, a operativni plan se odnosi na čišćenje kanala, propusta, vodotokova, u onom trenutku kada situacija to dozvoljava, da ne čekamo ovakvu situaciju kada može doći do zapušenja kanala i do izlivanja. Svi su predstavnici jedinica lokalnih samouprava prisutni na sastanku, konkretno ćemo čuti od njih za te kritične tačke, ali informacija da su sve kritične tačke u ovom trenutku bar delimično očišćene, da nema problema i da su svi subjekti koji su angažovani za čišćenje tih tačaka angažovani što ljudstvo, što mehanizacija. Meteorolozi najavljuju prestanak padavina narednih dana i prolećne temperature.